Mislim da bi bila nemoguća dok se ne bi onak polako očistila od toga. Jer te ovisnosti, one nisu jednostavne. Ja mislim da... Ne treba kriviti druge zbog toga. Da, točno. A onda ide prodaja kuće, prodaja stana, gubljenje posla. Onda jedino šta ti preostaje, onda ideš kod nekog zelenaša da posudiš pare i onda je to kraj. Da, to je od moj slučaj, jel? Onda je to kraj. A onda ciljaš na mene, da, ali nije to tako bilo. Evo opet, pa šta ti misliš, Antone, nemoj se ljutiš. A ne, ali stvarno je to... Ali čekaj, jel ti misliš da se cijeli svijet i sve vrti oko tebe? Ne. Ti sve sebi uzimaš kao napad. Ne, ali ovo je na baš... Na tebe. Ali ako ostaneš ono sa familijom dobar, onda familija može nešto malo da ti pomogne u životu, znaš. Ali nemoj sve gledat, tak se uopćenito govori, sve primaš na sebe. Pa ti najgore je što se uopćenito govori, a cilja se na mene sada u ovom slučaju. Jebo mi pas mater u grobu ako se ne cilja, ali ajde, jebi ga. A to nije tako kako on je zamislio u glavi, ali jebi ga, ajde. Pa ko je zamislio šta? Joj, Goran je zamislio, to nemoj zabavat, Vesna, pa nisi ti od jučer, jebi ga.